Dobro jutro. Gledate i slušate Hoću da znam, moje ime je Nataša Odalović. I danas ćemo, ja mislim da iza mene stoji ova naznaka predizborni program, na neki način govoriti o izborima, ali zapravo pokušat ćemo da govorimo o politici i o odnosu politike prema društvu, prema stanju u društvu, koliko političari zapravo mogu da budu odgovorni, koliko mogu da pomognu da se nešto promeni ili su svi isti, kao što volimo da kažemo, i sve deo jedne te iste priče. O tome danas razgovaramo sa Draganom Đilasom, potpredsednikom Demokratske stranke ili zamenikom predsednika Demokratske stranke i gradonačelnikom Beograda. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo da i krenemo od ovog pitanja koliko su svi isti, a da nekako krenemo od tog pitanja posmatrajući iz vašeg ugla, da pokušamo za trenutak, evo ako je to ikako moguće, da apstrakujemo funkciju gradonačelnika i kada biste posmatrali predizbornu kampanju, dakle, mnogi ljudi je zovu cirkusom koji putuje po Srbiji i tiče se svih stranaka, naravno ne samo Demokratske stranke. Kako vama to izgleda? Ja ne volim to predizborno vreme, moram to iskreno da kažem, zato što se ono pretvori u jedan niz obećanja, spotova, filmova, izjava. Malo ljudi i obični građani su malo i maltretirani od strane političara intenzivno u tih 45 dana i ja se uvijek zalažem za to da kampanja traje što kraće. Kad je bio gradonačelnik Skoplja, on mi je rekao, kod njih se raspišu izbori, a onda kampanja sme da se vodi samo 20 dana pred izbore, pa se taj deo smanji. Što se tiče svih tih obećanja, ja mislim da ljudi treba da manje obrate pažnju na to šta ko obećava, nego na to ko je taj ko nešto obećava. Danas imate 80% otprilike stranaka i ljudi koji glasuju određene stranke, oni imaju svi slične programe. Znači, Evropska unija, bolji život, zapošljavanje, socijalna pravda, više para za najsiromašnije. Mislim, to je nešto će svaka stranka da priča i vi to kad pogledate tu ne vidite neku veliku razliku. Imate jedan mali broj stranaka koji imaju samo drugačiji stav kad je u pitanju Evropska unija i to vam se otprilike svodi danas na političkoj sceni Srbije. Tu se zato postavi pitanje ko je taj što nešto obećava. Koliko je to što on obećava verodostojno, koliko iza toga stoje neki rezultati pa onda kažete može, a koliko ne. Znate, to mi je kao i dete u školi. Ako ima petice i kad ide na pismeni i kad kaže mami i tati ja sam dovoljno učio, dobit ću peticu, oni kažu pa evo već ima. Ako ima sve dvojke, to im kaže nećemo verovati. Ja se zaista zalažem da i u Srbiji ljudi počnu pre svega da glasaju za ljude, za to šta su oni radili, ko su oni, šta su u životu, kako se ponašaju, a ne za to samo koji stranački dres nosi. Znači, ako sam dobro shvatila, bitno je ko govori, i bitni su rezultati. To je ono što određuje. Da je to najvažnije. Jer danas mi imamo političke stranke koje će izaći i reći evo, mi sutra kad dođemo na vlast sve će biti bolje. Mi ćemo sutra zaposliti 100.000 ljudi, dovešćemo tolike investitore, napravit ćemo čuda tu i tu, sve to može, treba samo se ovako pucne prstima i sve kreće. Ponašaju se kao oni mađioničari koji stalno će kao ljude zeca i šešira, a onda kad mu date mogućnost da dođe na podijum, onda tog zeca nema nigde. Nema tog čarobnog štapića, nema zeca i šešira, postoji samo rad i postoji jedna činjenica da je jako mali broj političara koji danas žive slabije nego pre 4 godine kad je kriza počela, a da je jako mali broj građana koji danas žive bolje nego pre 4 godine kada je ta kriza počela. I to jeste činjenica, ali ne znači da kao što Srpska napredna stranka smatra da oni imaju tapiju na sve nezadovoljne građane u ovoj zemlji. Da je tako, imali bi jedno 95% glasova. Ja malte ne znam nikoga ko je zadovoljan. Ljudi glasuju, su nezadovoljni, ali glasuju za razne opcije, verujući da će ta opcija za koju glasuju doneti neke promene. I ja uvek kažem, svako ko hoće da sedne i sa mnom i da priča, ja kažem super, evo ja unosim u politiku to što sam radio i kad sam vodio demonstracije protiv Miloševića, i kad se bavio biznisom, i kad sam ušao u politiku i Narodna kancelarija i pravio toalete po školama po Srbiji, da su mi se smejali za to, jer sam smatrao da je mnogo važno da svako dete koji ide u školu u Srbiji nema onaj poljski WC, na pola nema ni vrata. Zamisli devojčicama koji idu tu u školu, i dečacima, ali oni su kao malo, eto, oni glume da su jači i njima je strašno. I onda smo to radili, to su se svi smejali. Pa smo došli danas do toga što sam radio u Beogradu. A imate ljude koji su 20 godina u politici
i ja kažem super, dajte mi 3 stvari koje ste uradili za 20 godina. Koje će ostati iza vas? Oni nemaju ni jednu. I sad dođu i kažu, ali mi smo nova šansa, mi smo nova nada. Ko je nova nada? Velja Ilić, Bogoljub Karić, Marijan Rističević, Vulin, to je nova nada. Toma Nikolić. Pa gde, kome su oni nova nada? Pa što nisu sad nešto uradili? Znači tu negde se zaustavio niz. Tako je, nije se zaustavio niz. Ivica Dačić vodi stranku koja je danas proevropska stranka i ne samo deklarativno, nego 4 godine na tome radi. Da li sam ja srećan sa svim izjavama Ivice Dačića? Daleko od toga. Da li sam srećan kada on kaže da nije bilo SPS-a sada, ne bismo imali ovaj status kandidata. Tačno je da nije bilo SPS-a danas, ne bi imali status kandidata. Ali da nije bilo one pogrešne politike pre 20 godina, ova zemlja bi bila ne kandidat, bila bi davno u Evropskoj uniji. Znači, mi smo imali jednu vlast protiv koje sam ja demonstrirao i tražio da se promeni, to je bilo pre 20 godina, tada smo otišli na pogrešnu stranu, na kraju krajeva i taj Ivica Dačić je i priznao greške koje su tada rađene. Danas imamo situaciju koja je potpuno drugačija. Ne možemo da živimo 20 godina u vremenu od pre. Evo ja sam ovde dok sam bio i čekao da počnem emisiju gledao fotografije redakcije B92 pre 20 godina i video sam sebe i još neka poznata lica. Neki, nažalost, kao Zoran Mamula, više nisu živi. Ali ne možemo mi sad govorimo, pre 20 godina mi smo bili to i to. Znači, to su vremena koje su ostali iza nas, mi gledamo budućnost, samo je pitanje taj koji nam nudi budućnost, koliko je on zaista relevantan i iskren u tome što priča, a koliko to govori samo da bi dobio neki procenat glasova. Dobro, ja sam namjerno i rekla jer se negde nije zaustavio tu kad je trebalo pomenuti Ivicu Dačića, očigledno da postoji vera da se on promenio, to je da je Socijalistička partija Srbije za razliku od ovih drugih stranaka koje ste navodili, negde doživjela neku transformaciju, to je vaše mišljenje. E sad, ono što ja mislim da zbunjuje građane su 2 stvari. Prvo, rekli ste bitni su rezultati. Kada govorite vi to, bitni su rezultati, onda ne možemo naravno prenebregnuti činjenicu da ste vi gradonačelnik Beograda i da voleo vas neko ili ne, rezultati su vidljivi. Rezultati u Beogradu za ovo vreme postoje. To je fakt. Međutim, vi stalno govorite kao da izbegavate tu političku priču, jer postoji i nešto drugo što je pokazatelj toga ko govori. Dakle, ne samo praktični rezultati, jer neki nisu ni mogli da ostave rezultate, recimo koji su bili u opoziciji ili šta ja znam. Postoji, dakle, i taj politički background, postoji neka predistorija svakog političara i ono što zbunjuje ljude to je da taj drugi politički deo kao da ni Demokratskoj stranci zapravo koja je na neki način i bila recimo inicijator tog izmirenja sa SPS-om ili rehabilitacije te stranke, kao da je taj background sve do izbora recimo ovih sada nije uopšte bitan. Onda dođu izbori i desi se ovo sa SNS-om što se dešava. Jedna vrlo teška kampanja u kojoj se podsjeća šta je Tomislav Nikolić govorio pre, šta govori sada, gde je bila ta priča do sada, zašto ste o tome ćutali sve ovo vreme, onda sada progovorili? Znači nije se ćutalo, samo što rekao sam, kad dođu izbori, onda se sve to multiplikuje puta 1000, pa je za sve mnogo vidljivije. Najveća stvar koju u ovoj zemlji, po mom ličnom mišljenju, izvinite što možda nemam ni pravo da sudim o tome, je urađeno sa politikom koju Boris Tadić zacrtao kada se kandidovao za predsjednika i preuzeo prvu stranku pa se kandidovao pre 8 godina. Jeste smanjenje tenzije u društvu. Znači, u to vreme je politika bila rat. U to vreme niste mogli da pričate sa političkim protivnikom, a da to ne bude na granici da sutra, posle nekih izbora, upadnemo u neku vrstu, možda čak i građanskog rata. Znači, ovde jednostavno politikom razumevanja, razgovora sa svima, pružanja ruke. Sjetit ćete se kad je Boris Tadić bio kandidat za predsjednika, onda je Mašićanin svašta pričao, pitali su Tadića, pa hoćete vi da pozdravite Mašićanina ako prođe u drugom krugu i posle svega on je rekao hoću naravno. Jer to tada u tom trenutku to bila evropska potpuna opcija. Da, i rukovao se sa Tomislavom Nikolićem. I naravno zato što politika nije rat. Politika su 2 koncepta koje sad postoje između nekih stranaka ili 5 koncepata, nije važno, ali se smanjene tenzije u društvu. Sada možemo da sedimo i ošte da pričamo o tome i možemo da pravimo konsenzus oko zajedničkih stvari. Ovaj narod i mi kao država se već, od koliko ja čitam istoriju, čitao sam poslednje vreme Kapiju Balkanu, Svetlane Velmar Janković, pa sam mnoge nove stvari pročitao, uvek se podelimo oko svih stvari pola-pola. I to odmah smo slabiji od svih ostalih. Jako teško napravimo konsenzus. Znači, politika ovih 8 godina jeste konsenzus oko nekih stvari. Zato i danas imamo političke stranke koji predstavljaju 80% građana, koji se zalažu za Evropsku uniju. Samo je bitno da se zna šta je neko pre 3 godine pričao o Europskoj uniji. Ne možete da kažete da mi je neko izvukao reči iz konteksta.
ako ste rekli da kad budu sletali Tadić i Đelić koji potpišu SSP, da treba da ih uhapsite odmah na aerodromu. Znači, kako sad, pa to ste rekli. Pa stanite iza toga. Kažite, jeste, tad sam rekao to i to. Tad sam puno grešio. Tad ništa nisam znao. Kako ćete ubediti nekoga danas znate? To je drugo pitanje. A ne možete kažete da je istaknuto iz konteksta. Ne možete kažete ako ste rekli da će Srbija biti rupa na zastavi Europske unije, šta ste mislili? Mnogo sam uživao pre neki dan gledajući Jorgovanku Tabaković u ovaj utisak nedelje. Kad sam shvatio da je gospođa Tabaković od 92. godine, od 93. kad je ušla u radikalnu stranku, bila za Europsku uniju. Pa to je fenomenalno, pa po njoj treba se snimi neka nova serija kao ovaj Prla i Tihi. Znači ona je 20 godina tamo za Europsku uniju, samo to niko nije znao i zbog toga nikad niko nije izbacio. Pa fenomenalno, super, šteta što nisam čuo to prije 20 godina. Ali, ljudi, jeste se promenili? Super, samo dođite, dokažite to da ste se promenili i nemojte mi pričate da ste cenu za neke stvari platili na izborima. Jer cena, samo da završim, evo sekund samo, jer cena za to što je ova zemlja ušla u rat, što je ova zemlja bombardovana, što je Srpska radikalna stranka bila ta koja je bila protiv kraja rata, samo da vas podsjetim, izašli su iz vlade jer nisu htjeli da prihvate sporazum koji je završio rat. Znači, cena za te ljude koji su poginuli se ne plaća na izborima, nego treba se platiti nekako na neki drugi način. U ovom trenutku smo tu gde jesmo, u ovom trenutku smo 12 godina od tog rata, ili 13 sad već, u ovom trenutku gledamo napred, u ovom trenutku pokušavamo da sa svima koji su iskreno za neke stvari napravimo zajednički tim koji ide dalje. Dobro. Ajde sad ovako, da budemo do kraja onda pošteni, pošto možda na tom jednom mikroplanu jedne osobe koju ste sada apostrofirali, Jorgovanke Tabaković, što mislim da je... Nju sam uzeo samo kao primjer, pošto je bilo pre 2 dana na televiziji. Ali možda možemo da objasnimo sada o čemu zapravo govorimo. Dakle, Srpska napredna stranka se promenila. Oni kažu da su se promenili, govori jednu sasvim drugu priču, postali su proevropska stranka i tako dalje. Koliko su se promenili, sad ponovo postaje jedan deo u ovoj predizbornoj kampanji nekako upitan koliko je ta promjena suštinska, jer se ponovo, pogotovo ubacivanjem, čini mi se, gospođe Jadranke Šešelj u ovu kampanju, da se oni ponovo malo, plašeći se verovatno za svoje biračko telo, okreću onoj radikalnijoj retorici, tako da i u toj pomenutoj emisiji gospođa Tabaković je malo ublažila neke stavove o Ratku Mladiću i tako dalje. Ili pojača. Dobro. Sada, kažem, s druge strane mislim da je nekorektno apostrofirati Jorgovanku Tabaković, a ne recimo vašeg protiv kandidata Vučića koji je, sjetit ćemo se, u parlamentu govorio, dakle, da će od parlamenta napraviti sigurnu kuću za Ratka Mladića da bi sada postao proevropski političar. Da li to može da ide jedno sa drugim zajedno i da li se zaista cehovi ratova 90-ih ne plaćaju nigde politički? Ali samo još jedno pitanje pa ću ja začutati. Samo ovo još da vas pitam. Da ne zaboravimo, vi ste u prošloj kampanji svojoj rekli da Beograd ne može i bez Vučića, i bez vas, i bez Biljane Srbljanović koja vam je bila protiv kandidata. Sad sve to zajedno. Objasnim. Prvo, izvinjam se što sam pomenuo Jorgovanku Tabaković, više neću zaista. U toj emisiji trebao da budemo ona i ja, ali Srpska napredna stranka, kad god treba da dođem ja, oni traže samo da bude Vučić i niko drugi, i Toma Nikolić nije hteo da ide na RTS i ode, i sad šta je, tu je ta situacija. Vi znate moj stav, ja neću da idem u duel s Aleksandrom Vučićem, zato što smatram, pa zato što mislim da nemamo o čemu da pričamo. Pričali bi o tome šta sam ja sve uradio i o tome kako bi on to bolje radio, koji nikad ništa nije radio. Znači, jednostavno, nemamo temu za razgovor. A da li je tačno to što se priča da vas on nervira zato što vas stalno proziva za vaše bogatstvo? Mene nerviraju sasvim neke druge stvari. Ja smatram da nije u redu da lažete ljude i da govorite stvari koje su netačne, jer te stvari mogu da imaju i neke posljedice po bezbednost, pre svega nekih moje dece i članova porodice. Ja sam davno još zamolio gospodina Vučića da ne govori takve stvari, njegovo je da li će govori ili neće. Ali ću uvek da odem u emisiju u kojoj će biti svi kandidati za gradonačelnika Beograda. Znači, nemam nikakav problem. Da će velika većina u stvari biti opozicija odnosno na mene. Ali svi da sednemo, i gospodin Šarović, i Vučić, i Aca Popović, i svi ostali koji se kandiduju za gradonačelnika, i sednem ja i pričamo mi koliko nam da televizija prostora, 2 sata, svi govorimo o tome. Ali ja poštujem njihove birače i svoje birače. Samo ne želim da sa jednim čovekom sedim u duelu, jer onda ovi ostali ne treba se kandiduju, treba svi da se sklone. Naravno, te emisije ne može da dođe, bar do sada nije moglo, zato što, ne znam da ste vi primetili, ali mnogi gledalci sigurno nisu, to je da 3 godine Srpska napredna stranka odbija da uđe u emisiju ako u toj emisiji ima neko od radikala. I jednostavno neće i to je tako. Ali, mislim, to je sada
neka priča koja nije... Da, nije... ovo je zanimljivo, to što ste u toj prošloj predizbornoj kampanji za gradonačelnika imali taj stav da su Beogradu potrebni i Vučić i Biljana Srbljanić. Tad sam i došao u duel kod Jugoslava Ćosića, pa Aleksandar Vučić nije došao. Ali to je nebitno, znate... Ne, bitno, jer to je bilo pre ovog sveopšteg pomirenja. Da li i sada mislite ali ljude danas interesuju kako da sutra žive bolje. Ne interesuju da li je pre 4 godine sedeo Đilas, Vučić ili nije sedeo i tako. Zašto sam to rekao? Zato što je Beograd i mesto na kome nema te politike o kojoj mi pričamo. Beograd je jedna ideja boljeg života. I Beograd je borba za bolji život. I mi smo na ideji boljeg života pre 4 godine se spojili i LDP, i SPS, i PUP s jedne strane, i Demokratska stranka i G17 u sredini. Napravili smo koaliciju koja je svima delovala maltene nemoguća. Ali napravili smo je vrlo jednostavno i ona funkcioniše, složite se, nadam se sa mnom, bolje nego što funkcioniše republička koalicija ove 4 godine. Zašto? Zato što u Beogradu vi odlučujete da li pravite obdanište ili ne pravite obdanište. I koliko ih pravite. Odlučujete da li pravite most ili ne pravite most. Dom zdravlja, hoćete date pare da pomognete penzionerima, hoćete finansirate celu platu za trudnice. Gde je tu politika? Nema tu politike, to su životne stvari. Nema tu odluke da li ćete za Europsku uniju ili nećete, ili hoćete ovim putem ili nećete. Nema tu da sad govorite vi šta mislite o Kosovu. Znači o stvarima, ovdje govorite o stvarima koji direktno zavise od vas. I zato je ovom gradu potreban svaki građanin. I ja stalno zovem, pozivam sve građane da mi pomognu i nama koji imamo tu privilegiju da budemo vlast, da ovaj grad razvijemo dalje. I naravno da nam treba tu i Biljana Srbljanović, naravno da treba i Aleksandar Vučić, svi nam trebaju u onoj priči, pošto svi zajedno živimo u ovom gradu, svako ko ima dobru ideju, svako ko hoće da participira na neki način, treba da bude u tome. Ja ne mogu da budem u koaliciji sa Srpskom naprednom strankom ni na gradskom nivou, upravo zbog tih laži koje ste vi pomenuli, koje su pričali i o meni, i o mostu, i o milion stvari. Ja jednostavno ne mogu, ja sam takav čovjek. Politika je jedna situacija u kojoj kažu nema veze šta ko kome priča, pošto nema novih likova obično u igri, opet stanete s istima. Ja zaista to ne mogu, ali sve ostale mogu da vidim sutra u nekoj zajedničkoj vlasti, mada se to nekome ne dopadne, jer ovde nije pitanje da li vi vodite, da li ste vi dali grad Koštunici ili nekom drugom, niste ga dali nikome. Znači Beograd samo Beograđanima. A svi oni koji iskreno žele da pristupe tome, da budu deo neke priče, ma super, nek dođu. Kakve veze ima, da li će, zbog toga što ima više koalicija u vladi u Beogradu, Demokratska stranka imati 2 gradska ministra manje? Nebitno je. Bolje da imamo konsenzus oko najvažnijih stvari. Kada ste vi lično u pitanju, stalno postoji ta nekakva fama oko mesta premijera, oko toga zašto se vi stalno zadovoljavate funkcijom gradonačelnika, a da ta neka priča o tome da biste kao čovek koji se pokazao tehnički dobrim u tom obavljanju poslova gradonačelnika bi bio verovatno takav i kao premijer. To je mišljenje jednog dela javnosti. Vi međutim stalno odbijate svaku priču o tome i stalno ostaje nepoznanica zašto. Evo, hoćete to da objasnite? Znate kako, vodim grad u kome živi 1.700.000 ljudi i još jedno 200.000 nešto koji nisu prirodno tu žive. I imam mogućnost, imam privilegiju da sa timom ljudi koji je zajedno sa mnom, a koji nisu stranke, nego Saša Antić, Milan Kobović, Dejan Ranđić, Miroslav Čučković, Aleksandar Šapić, Sale Bjelić, mi smo tim koji funkcioniše, a ne 6 stranaka. I mi smo to postigli. Zahvaljujući tome što smo mi tim koji se dogovara, a nemamo uvek isto mišljenje o svemu, mi smo napravili, kao što smo, vi ste rekli na početku emisije, hvala na tom komplimentu, da se vide neke stvari koje smo promenili. I ne možete mi kažete da se zadovoljam malom stvari, da vodim grad koji je veći od nekoliko europskih država. Znači, da li postoji fama ili ne? A ne postoji. Ta funkcija je ogromna. Objašnjavam zaista i mojim saradnicima koji prihvataju tu ideologiju i svim ostalima koji se bave politikom, pre svega u DS-u, jer sam tamo zamenik, da je privilegija da budete na vlasti. Zašto? Zato što smo ja bio na vlasti u trenutku kad je došao jedan moj saradnik, razgovarao s građanima i rekao, Dragane, Srbija plaća 1 pokušaj vantelesne oplodnje. Bili su mi ljudi na razgovoru i rekli, znate li vi kakav je pritisak da uspete iz tog jednog pokušaja, znajući da nemate 3.000 evra da probate još jednom. Šta misliš da mi kao Beograd platimo taj drugi? Ja kažem, pa koliko toga ima, ajde. 1.000.000 evra smo odvojili, platili smo. 75 beba se rodilo.
neki su blizanci. 67 parova su postali roditelji. Posle je Srbija to preuzela. Juče sam bio u Jagnjilu i prišao mi čovjek i rekao, znate, ja sam onaj čovjek, ili je bio na nekim novinama, koji 18 godina čekao dete i sad imamo dete posle 18, zahvaljujući tome. Znate vi koja je privilegija? Biti vlast i moći to da se uradi. Naši političari ne shvataju to privilegiju. Oni misle da većina njih, da građani trebaju presreći što su oni vlast. Kad ovaj princip prihvatite, funkcioniše grad. Republika, da ne mislite da trošim vreme da bežim odgovor, nego pokušavam da ne bude samo ta priča stranke, svađe i tako dalje. Republika, šta je republička vlada? Šta je premijer? On je, mislim, to, inače, naš termin je predsjednik vlade. Premijer je od engleske reči vjerojatno pravi ministar, pa premijer. Znači, prvi među ministrima. Znači, on mora da ima tim koji će da funkcioniše kao tim. Evo, dajte mi samo 30 sekundi i neću više da znjajim na tu temu. Znači, oni ljudi dolaze u vladu, raznorazni. To je kao da dođu u reprezentaciju Srbije u fudbalu. I imaju ovde dres, imaju Srbiju i grb. I oni su negde bili kapiteni u svojim klubovima, igrali su nešto, imaju nekog svog predsjednika kluba, njih mora slušaju, trenere. Kad su došli u reprezentaciju, samo jednog slušaju. Znači, ne mogu ispod dresa Srbije da imaju dres Zvezde i Partizana. I sad dođe da se puca korner, on zove svog predsjednika kluba da pita, ću pucam ja ili Pera. Ne može, svako ko uđe u vladu mora prihvati da je predsjednik vlade taj koji tu vodi, zajedno s njima odlučuje, ne njihovi stranački šefovi. Kad to budemo postigli, onda možemo da pričamo o efikasnoj vladi i o vladi koja će neke stvari da menja. Znači, morat će još nekoliko izbora da prođe da biste vi... Pa ja mislim da ne znam koliko će prođe. Zaista želim da pričam šta je bilo kada je bilo. Ovo je sistem po kome vlada mora funkcioniše kogod da je vodi, da bi ona bila efikasna. Već nam je isteklo vreme, ali ja moram da postavim ovo poslednje pitanje, vi odgovorite najkraće moguće. Da li postoji nešto što ste uradili za vreme ovog mandata, zbog čega vam je žao, zbog čega se kajete, bilo koji postupak prema nekoj ličnosti ili nekom događaju? Znate kako, samo čovjek koji ili je lud ili nije realan neće priznati da neke stvari grešio. Znači, ja sam nekad bio preoštar u nekim izjavama i ja sam možda nekad, verujući da sam 100% u pravu, nisam na pravi način to saopštio. Znači, ima tu stvari, ali zaista nikad se nisam bavio politikom, zato što će mi doneti neku korist političku ili neće. Svi me pitaju što je sad krenuo sa Bus Plusom ne za 4 mjeseca. Pa zato što sad već imam veći prihod GSB-u, što ljudi znaju koliko čekaju autobus, čekali bi to još 5 mjeseci. Znači, sigurno da ima, ali ne razmišljam u tim kategorijama. Ali ja sam čovjek koji kad pogreši, on izađe i kaže izvinite, ja sam pogrešio. I ide dalje. Znači, nemam problema po tom. Hvala. Dragan Đilas, zamjenik predsjednika Demokratske stranke i gradonačelnik, bio je gost emisije Hoću da znam.